Da. Ovaj, pa nema šta, tu je apsolutno gledalcu pravo, tako da trebalo je ranije prvo njemu da kažem i prvo sa njim da porazgovaram o tim stvarima. A kako se osjećala kao polirantkinja kad pričaju ti ovako dođu? Pa, iskreno, nisam se osjećala, ne mogu ja da se osjećam kao folirant, iako pomislim, ja bože, sada što si folirant, to niko ne pomisli za sebe. Ali pomislim ovako, ja bože, što sad izlupetala, što se nalopetala gluposti, sad u tom smislu pomislim. Ali, negde kažem opet, tu sam najviše i ja pogrešila i onda, zbog svega toga negde se sad trudim, evo, i koliko god smo ovde sad, već koliko dana i koliko ćemo ostati, da nekako i sve negde svoje ispravim, zato što mislim da sam možda... I ja negde pogrešila što je možda sve to trebalo ranije i eto tako. Vidio sam da si kotroje ručice tamo. Molim?